I evo, poštovani gledalci, slušalci, evo Slađa Petruš, Slana Babas. Miau! Adame, dođi vamo, pređi. I evo, Neven Ciganović i Adam, najnoviji bračni par. Ljubav koja će pobediti, ljubav ne pita za godine. Biće u animu. Idi bre u pizdu, man. Pazi. Izvinite. Idi bre u... I to je ta ljubav. Idu u nepoznatom pravcu. Biće peglanja, biće karanja, deda Adam deda i Neven Ciganović. Šta mislite, daj ne, naš deda voli ovaj mlađe u piletinu. Da ga izvodi. Da žut. A sad nemojte, a? I evo, vidite šta ja preživljam. Kao jedan dečko ozbiljan intelektualac i gospodin. Šta moram sve preživljam s ovim ludacim? Pazi auto. Sada oba slučaj. Miau! Ovo je gluva 100%. Ubit će nas neko, ide prvo, pizde u nas. Evo je, dobro. Reakcija posle 5 minuta, ne znam žena se okreni. Od straha, majke. Ovo je najveće, majke ima. Sada je uhodimo, idemo kod nje da jedemo pitu i proju. Baba je puna kao top. Ovdje ima i vara i ko zna šta sve ima u njenoj torbici. Zato ćemo brzo prići. Ti si bre riba lud. Ju.